kako? Petra? Petra, da, da. I kažite mi vi, koliko imate godine i koliko već dugo igrate balet? Ja imam 5,5 godine. A ti? Koliko imaš ti? Imam ovako. Imaš 4, tako, možeš, naravno da možeš, tako. I kako vam, jel vam se sviđa kad igrate balet, jel super? Da. A tebi, jel ti bilo teško da ustaneš jutro s rano? Ne. Ne. Jo, nisam doručkovala jutros. Pita ih, molim te, Drina, šta su naručili od Deda Mraza? E, da, šta ste poručili od Deda Mraza? Una? Ja sam patron šape. Ne čujemo, ne čujemo, glasno. Ja sam patron šape. Patron šapu. A ti, Ljubičice? Ljubice. Šta ćeš ti od Deda Mraza? Ne znam. Nisi još odlučila? Ništa. Brzo smisli. Pa, Dalija, ti? Lutka balerina. Lutka balerina, eto, vidiš ti snežana. Pa to ti kažem, daj da vidim šta su ove dve lepojke naručile od Deda Mraza. Jel ti imaš neku želju? Da. Šta? Kucu, bijelu kucu koji laje i hoda. Jel to prava kuca ili je to igračka? Igračka. Izvini, moja čerka porasla pa sad se ne razumem u savremene igračke rane. Ja sam sve držala u glavi. A ti šta bi ti želila da ti da... Lutku. Koju lutku? Neku određenu? Elsu. Elsu, joj bože, znači ići ćeš na klizanje. Jel Elza beše kliza? Da, ona je. Da, da, da. Dobro, a kažete mi, jeste vi bile dobre, jeste vi zaslužile to da vam Deda Mraz donese? Da. Dobro. Jesi ti bila dobra ove godine? Da. Jesi slušala sve mamu i tatu? Da. Jeste vi bile dobre? A? Da čujem. Da čujem, jel neka... Jel bila dobra? Da mi, Drina, jel ima neka da se kaje, hoće neko izvinjenje? Jeste neka nije bila dobra, pa je žao sad. Sigurno. Ti, Ljubice, si bila dobra? Slušala mamu i tatu? Jesi dobro jela? Mhm. Pitaj, jesi prala zube? Da. E, pa to je važno isto. Da, ali ja ti si slušala, ti si već velika devojčica. Da. Eto, vidiš, sve su slušala. A kažite mi, je li ima nešto ko nije bio dobar, nešto da se izvini sad javno, da kaže, draga mamice, tatice, volim vas, bakice, izvini ako te nisam slušala. Hoćemo da im kažemo koliko ih volimo. Hoćemo sad svi u glas da im kažemo koliko ih volimo pre nego što počnu srećne vesti. Ajmo sad ovako da svima kažemo, kome sve da kažemo? Mami, tati, baki, deki, stricu, strini, ujki, ujni, sestrama, braći. Ajmo sad svi u glas. Mi vas volimo! Eto, volimo vas, a vidim da je Marija spremna da nam kaže šta se dešava u svetu oko nas. Spremne su vesti Happy televizije. Marija, izvolite. Tako je, Snežana.